Nikome niko ništa ne brani, ali evo nas na istom mestu svake godine ovde. Čemu smo, čime smo krenuli ove godine proizvodnje? Imam krompir, trešnje, breskve, luk, višnje. Sve to ovo prvo sve sada? Sve je sveže, da, posle ćemo imati kajsiju, šljivu. Kad kajsija stiže, za koliko? Pa za mesec dana. Mesec dana. Da. Jer da. Ovaj, kako sa cenama, jel se poklapate, pa a jel šta kaže ljudi, skup? Pa kad je sveže, oni kupe. Sveže volu. Evo, sinoć su brali i sad otišao je muž ponovo, on nabere i da. Znači, malo su ove sad sitnije, imala sam hrušteve, oni su bili 150 dinara kući, da. Krompir je... Ova dobra godina za voće, da se sad... Ko je radio, ta je dobro. Znači mora da se... Mora se raditi, mnogo. Mora se plevit, kopat, nema prskanja, da se... Nema trave, sve mi to... Na vreme okopamo. Da možete otići sad u vinograd da vidite šta je divota. Još vi sa ovoliko godina izdržavate ovo ceo dan. Da, da, moramo. Moramo, pošto je niska penzija, sramota je i kasti. 10.000 dinara poljoprivredna. Strašno je, malo. A to damo za lekove. Uspite da prodate. Dođe neko traži na veliko. Pa traže, posle, kasnije, sad ne. Sad nemamo, to su te prve. Malo su vodene, ali su lepe krupne. Evo vidite. Sutra će naići ovi vikendaši, jel imaju oni sad novac? Kažu da su oni ostali bez novaca. Pa, još kako, osjeća se. Ali pošto je sveže, oni volu kod mene. Toliko godina. Pazare, ali manje? Da. A vas zdravlje služi manje ili bolje? Manje. Noga je mi bolu jako. Malo imam astmu, ali ovo gušenje me smeta.